Bavim se izradom minijatura od drveta više od 10 godina. Učestvovao sam i izlagao svoje minijature u više mesta Vojvodine, zatim prošle godine sam bio u Crnoj Gori gde sam izlagao svoje proizvode u Podgorici i Baru, pretprošle godine sam bio u Kragujevcu gde sam takođe izlagao svoje proizvode i gde sam onda proglašen majstorom umetnikom. S obzirom na nesporan talenat, ono što je jako važno, treba imati i odgovarajuće alate. Kako do tih alata dolazite i da li ih sami pravite da biste pravili recimo te minijature? Veoma je bitno da kažem ovo, ja sam vojno lice u penziji i znao sam da ću otići veoma mlad u penziji. I onda sam razmišljao šta ću raditi posle kad odem u penziju, pa sam, s obzirom da sam imao taj talenat iz mladosti, iz detinjstva, prema obradi drveta, ja sam još, dok sam radio, pri kraju penzije, počeo sa formiranjem jedne stolarsko-bravarske radionice. Kad sam otišao u penziju, ja sam već krenuo u te vode da se bavim obradom drveta. Kasnije, kako je vreme išlo, ja sam kupovao mašine i modernizovao svoju radionicu, tako da ja danas imam negde oko 25 različitih mašina koje okreću elektromotori. Zapravo one samo olakšavaju vaš posao, ali ruka, prsti, šmirgla, dleto, sve to oblikuje minijaturu. Znate šta, bez ljubavi, bez talenta, bez upornosti, ako to u čoveku ne postoji, ne možete se baviti tim stvarima. Mnogi prijatelji mi kaže, kad gledaju moje proizvode, pa kaže, ja bi počeo nešto da radim, pa bi to bacio. Mnogo puta se dešava i meni kad radim neku stvar, da i dva i tri puta pogrešim, i četvrti put je završim kako treba i onda sledeći proizvod, svaki koji radim je mnogo lakše da ga odradim. U kom drvetu radite? Radim sa različitim vrstama drveta, smrča, jasen, sve vrste drveta koje na Staroj planini postoje, da ih ne nabrajam, sa njima radim. Jedno zapravo od zahvalnijih vrsta drveta jeste kunovo drvo. Pa nisam bio u prilici sa njim da radim. Ali znate šta, da vam kažem, s obzirom da sam ja sa Stare planine, uglavnom idem sa varijantom da to budu vrsta drveta koje rastu na Staroj planini. I tako kad prezentujem te svoje proizvode, ja njima kažem, to je isključivo materijal koji raste na Staroj planini. Inače, to su motivi upravo sa Stare planine. Sad ću vam reći, svako naše selo na Staroj planini imalo je mnoštvo alata i pribora. Ja sam dete sa sela. Nažalost, kako izumire stanovništvo, Crvotočina radi svoj posao. Mi ćemo za 5 godina imati situaciju da u selu, u jednoj seoskoj kući, nećemo imati ni jedan predmet, ni jednu ostavu ljudi šta su koristili pre 5, 10 i 15 godina. Hteo sam time da radeći te minijature, da generacije koje dolaze, da ih podsjetim, da vide šta je jedno selo, koliko je to bogatstvo bilo jednog sela i koliko je to ljudima omogućavalo lakši život da se tim predmetima i ostavama koriste. A upravo sve je to bio priručni materijal uzet iz prirode i stavljen u funkciju. Tako je, i sad da vam kažem i ovo, rekao sam, predstavio sam se ko sam, šta sam, čime se bavim. Moja porodica stoji iza mog uspeha i ona mi je davala vetar u leđa. I hvala joj, mogu da kažem, posebno supruzi. I sad kad je ovo se desilo da dovedemo umetnike na Staroj planini, finansijski je i opet moja porodica stala iza toga i mi, sem, oni plaćaju putne troškove i uslove smeštaja, hrana, znači doručak prvi dan, ručak i doručak drugi dan, sve je to u našoj režiji i mi finansiramo tako.